O ciljevima ove egzekucije i ovog masakra ćemo kasnije, ali ono što se nepobitno zna i što je apsolutno tačno utvrđeno jeste da je ta grupa počinila zločin. U ostalom, ovaj dokument nije tajan. Možete ga izvući čak i na internetu, to je suđenje Erdemoviću i tu možete pročitati isto ta imena, a kasnije ćemo videti kako su ti ljudi završili, šta su sve radili u funkciji francuske obaveštajne službe i drugih službi zapadnih zemalja.